I da ste svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu na kanalu. Ljudi, danas ne znam šta je. Danas ćemo igrati Clash Royale. I vidite, imamo facecam, znači facecam. To je naš drug Đorđe. Znači imamo facecam, faca, sve to lepo očino sustav. Znači kao što vidite. Evo snimamo Clash Royale. Eto, Aki je htio prvo da snima koga, prvo je se ne smiješ čovjek. Ali ne, neće. Ne, pa nisam teo to, ako si ti onda htio Royale, Ne, pa ne. ali šta? Čekaj, napišemo ovo. A kad bi samo oni znali ko smo mi. Pa znaju. Ne znaju ko sam ja. Ali znači. Ne. O, znači odigrat ćemo jedan ovako draft. Odigrat ćemo jedan ovako draft challenge kao što vidite, evo ga. Poza Lazara cara, nije car, no. Nije car, ali je A, Lazar. hoćeš da uđeš? I da vidimo, neće ti igram, pa ujebim se. Ovako, znači vidite, to je taj savršen deck. Vidite, ovo je Hog Rider, možda se ne vidi. Vidite kako zanimljivo sve, znači jedan deck odlično, nema šta. Šta ćeš sad? 4.1, to je veoma odličan, znači neki je odličan, možete se boostati s tim, sve je dobro. Pa je. A koliko si se ti boostom? Pa, mnogo. Mnogo, da. Evo sada ćemo da odigramo jedan, ipak nećemo spademo iz arene, ako spademo, ali bože moj, samo jako sam hrabro, idemo. Ajde. Rekao, sjećaš se kad ti mi napisao onu poruku juče, kako bože, dobro, ali bože moj, samo tako nešto si mi napisao, sad ću vidjeti. Znači vidite, evo deck, mi ćemo sad tu vidjeti, igramo. Ne! Znači ljudi izlaze ovaj Wi-Fi. Ovako slučaj kako se igra. Pa ne vidim samo facecam njegovu. Tu ćemo baciti ovdje Wizarda, princezu. Znači ljudi od ovoga se uči kako se igra, bog videa. Znači ovdje princezu ćemo jeboga. Šta? Ne još dugo onaj video se skida. Ljudi, znači mi ćemo sada da idemo sa Čmar Riderom. Jo, ne znam gdje sam bacio Majder. A ne vidi se. Jo, ne mogu bacati Majder. A ne vidi se kud ide Hog Rider. Stavi Ujebe. u sredini, stavi fixkom. Ne tu. Sredini. Pa ovdje, mislim. Ovdje sam mislio, ovdje. Vidite, lepo. Sad ne vidiš ništa. Stavit ćemo ga ovdje. tako. Jer ovdje nije ništa, očigledno, pa kako lepo. Ovdje niko nije stavio. Moram bacim ovdje golema, znači mora se štiti, šta ćeš, nema stvari. Niko nikad, ja mislim da nije stavio ovdje facecam. Pa niko, mi smo jedini, zato je ovaj video specijalan. Zbog facecama i zbog ovoga, znači. Ujebe. Evo, bacamo Nubaru tu. Koju Nubaru? Na princezu. Ajme. Ona je uništila velikog Petra. Veliku Petru, jer je to žensko. Idemo fucking graveyard. Eto. Čekamo da ovaj pogine i tako. Da umre. Pa. A, dobro, šta se sad tu? Inače, ljudi, on je Đokrav sa kanala Đokrav. A zašto? On je Đorđe sa kanala Đokrav. Aleksa. A što je promenio ime u Decanter? Pa imaju tu neke greške i tako, jer se mnogo njih tako zvalo, pa što da... A što si se lokalna tower jebe, ti sveti jebe? Znači da će klip na mom kanalu, gdje smo mi otvarali Legendary Kicks Chest, jebe. Mislim ovaj klip još ne... Tako da gledate ovaj klip, verovatno ste već pogledali moj. A možda i niste. Pa jebe, ja ne znam šta ovdje radim, dobro, neka ide život, samo jako samo hrabro, izgubili smo. Ajde idemo za kraj, ništa, znam da ništa ne možemo da se igramo, ali samo jako samo hrabro. Ti nemaš da ubaciš? Evo ga, Mr. B. Ovo ove ljudi, ako niste znali žensko. Play Epic.
Samo što... Inače, daj nam ovdje ćemo kanalu ljudi otvarati ovaj Legendary Kings chest, ali Samo kao još što malo. vidite, samo još malo. Evo, sada ćemo... Inače, ja ću otvarati Saliju, smo mi otvarali njegov. Mislim, Evo, moj. ljudi, znači sada ćemo da, kako zove šta su ti ono Šta ćemo da, Ristiću? Zaboravio sam šta ćemo da uradimo. Zaboravio. Treba si da napišeš na papirić šta ćeš da uradiš. Jo, šta sam ono hteo. Šta mi hteo pitanje sad? Da, samo hrano za vas. Ovako, stepina ćemo ovdje snimati dok se ja smislim šta sam hteo da uradim. Evo. Samo hrabro. I da, ljudi, sjetio sam se šta ću da uradim, da se borim protiv naših klanovca. Klanovca. Evo, draft. Znam klanovci. Klanovca. Ovo bacit ćemo, ovo ćemo uzeti jer je bolje, jednostavno. Jer bolje. Šta ćemo sa Skarmi. Šta da uzmem? Skarmi. Uzmi... On je inače 11 arena, Rog giganta. tako da će mi govoriti šta da radi. Znači, ljudi, ovo je ženska, ako ne znate. Nemoj to da radiš. Nije, to je Lajmun George. A nije. Jeste? Ona vam inače malo udar u mozak. Ko ja? Hoćeš još da ti možeš da dam? Može. Ispala ti maramica. Dobro. Ovako ćemo bacimo princezu. Jebe, sve ti jebe. Jo, šta se ovo sad desi? Šta da radiš? Bravo. Lik bacio raketu na princezu. Da pokaži ljudima taj spinner. Pogledajte kako veličanstven spinner. Inače, vrlo nekvalitetan. Karabit, Đorđe. Da, karabit, pokaži karabit, ljudi. Evo, vidite, skroz kvalitetom, sad ću vam pokažem. Sad sam ga ja odrako da je bazočka. Znači, tu ćemo bacimo ovog stranka. Ove kule. Jebem ti sve ti jebem. Jebem, šta ti je to? Daj da vidim. A vidi ovdje mi. Šta je to? Neka Jugi. Jugi, Inače, pišite koji ima real duhuha u... Pišite bravo za vas, znači. Dešite mini račevi kartu. I tvoje, i objeva. Ovo je objeva karta, ali sam smenja s njim. To je beše, ovo nije moje. To je moja? Da. Ovo je moja, ljudi, kartica vrlo I ovo je koštuće, tvoja. to. Ne, to je objeva. Ne, ovo je moja. Ne, nemam pojma, sad da vidim. To je moja. Daj mi da vidim nešto samo. Jeste stvarno, ne rašite. Gledam da nisu zlatni, gledaj. Eno ovo. Možda da ne vidiš koliko ja imam zlatnih kartica ovdje. Nisu pola ovdje to zlatni. Ja, meni su skoro sve srebrni, a neki su znači. Čekaj, ali to ima gole. Ja sam se ovo smenio, ovo je račun. Jeste, ovo je račun. Sada ću da mi to gledam, to je račun. Da. I šta bi Ovo je sta... što nam da nisu zlatni. Ovo nisu srebrni, Tu ne. je ovdje. Bo ne znam ili zavrno, da. Ovdje je žaba. Žaba Marina, aha. Svi se subajte kod žabe Marine na kanalu, jebe. Kao Marija, ne znam nikada. Pa ne znam ni ja. Neću kako se jednostavno. Mislim, nekada ću... Jo, skino sam facecam! Ljudi, izvinite, facecam sam prekinuo slučajno, ne znam kako, ali eto, pola klipa je bio sa facecamom i to će sada bude kraj videa, znam da skoro ništa nismo radili, tako da nadam se da vam se svidio klip. Posjetite Đokrapsov kanal, bit će link u opisu videa. Vidimo se u sljedećoj epizodi, pozdrav, like, share, subscribe, čao. Pozdrav, like, share. Reci pozdrav. Pozdrav! Đorđe. I da ste šuma ljudi, dobrodošli u novu epizodu na kanalu. Ljudi, danas ne znam što je danas, ćemo igrati Clash Royale. I vidite imamo facecam, znači facecam. Joj!
To je naš drug Đorđe. Sad ću ti konti, da, eto. Znači imamo fiske, faca, sve to lepo, očino sustav. Znači kao što vidite. Ajde. Evo snimamo Clash Royale. Eto, Aki je htio prvo da snima koga, prvo je se ne nasmiješ čelo. Ali ne, ovo neće. Ne, pa nisam htio to, ali si ti onda htio Royale. Ne, pa je. Ali šta? Čekaj, napišemo ovo. A kad bi samo oni znali ko smo mi. Pa znaju. Ne znaju ko sam ja. Ali znači. Ne. O, znači odigrat ćemo jedan ovako draft. Tamo, ja se ne Odigrat ćemo jedan ovako draft challenge, kao što vidite, evo ga. Poza Lazara cara, nije car, Nije car, ali je A, Lazar. hoćeš da uđeš? I da vidimo, neće ti igram, pojebim se. Ovako, znači vidite, to je taj savršen dek. Vidite, ovo je Hog Rider, možda se ne vidi. Vidite kako zanimljivo sve, znači jedan dek odlično, nema šta. Šta ćeš sad? 4.1, to je veoma odličan, znači neki je odličan, možete se boostati s tim, sve je dobro. Pa je. A koliko si se ti boostom? Pa, mnogo. Mnogo, da, Evo sada ćemo da odigramo jedan, ipak nećemo spademo iz arene, ako spademo, ali bože moj, samo jako sam hrabro, idemo. Ajde. Rekao, sjećaš se kad ti mi napisao onu poruku juče, kako bože, dobro, ali bože moj, samo tako nešto si mi napisao, sad ću vidjeti. Znači vidite, evo dek, mi ćemo sad privici, igramo. Ne! Znači ljudi izjez ovaj Wi-Fi. Ovako se uči kako se igra. Pa ne vidim samo fejskeva njegovu. Tu ćemo baciti ovdje Wizarda, princezu. Znači ljudi od ovoga se uči kako se igra, bog videa. Znači ovdje princezu ćemo jeboga. Šta? Ne još dugo onaj video skida. Ljudi, znači mi ćemo sada da idemo Na mom sa kanalu Čmar Riderom. Čmar Rider. Jo, ne znam gdje sam bacio Majder. A ne vidi se. Jo, ne mogu bacati Majder. A ne vidi se kud ide Hog Rider. Stavi Ujebe. u sredini, stavi fikskom. Ne tu. Sredini. Pa ovdje, mislim. Ovdje sam mislio, ovdje. Vidite, lepo. Sad ne vidiš ništa. Stavit ćemo ga ovdje. tako. Jer ovdje nije ništa, očigledno, pa kako lepo. Ovdje niko nije stavio. Mora bacim ovdje golema, znači mora se štiti, šta ćeš, nema stvari. Niko nikad, ja mislim da nije stavio ovdje fiskem. Pa niko, mi smo jedini, zato je ovaj video specijalan. Zbog facecama i zbog ovoga, znači. Ujebe. Evo, bacamo Nubaru tu. Koju Nubaru? Na princezu. Ajme. Ona je uništila velikog Petra. Veliku Petru, jer je to žensko. Idemo fucking graveyard. Eto. Čekamo da ovaj pogine i tako. Da umre. Pa, a dobro, šta se sad tu? Inače ljudi, on je Đokrav sa kanala Đokrav. A zašto? On je Đorđe sa kanala Đokrav. Aleksa. A sve promenio ime u Decanter. Pa imaju tu neke greške i tako. Jer se mnogo njih tako zvalo, pa što da... A što si se lokalna tower jebem ti sveti jebem? Znači da će klip na mom kanalu gdje smo mi otvarali Legendary Kids Chest, jebem. Mislim ovaj klip još ne... Tako da gledate ovaj klip, verovatno ste već pogledali moj. A možda i niste. Pa jebem ti, ja ne znam šta ovdje radim, dobro, neka ide život, samo jako samo hrabro, izgubili smo. Ajde idemo za kraj, ništa, znam da ništa ne možemo da se odbranimo, ali samo jako samo hrabro. Trebaš da ubaciš. Evo ga, Mr. Bean. Ovo me ljudi, ako niste znali žensko. Play Epic. Inače, daj nam ovom kanalu ljudi otvarati ovaj Legendary Kings Chest, ali kao što vidite, samo još malo. Evo sada ćemo... Inače, ja ću otvarati Salega, smo mi otvarali njegov... Evo ljudi, znači sada ćemo da... Nemo to. Sada ćemo da, kako zove šta se ti ono da radimo. Šta ćemo da, Ristiću? Zaboravio sam šta ćemo da uradimo. Zaboravio.
Treba si da napišu na papirić šta ćeš da uradiš. Jo, šta sam ono hteo, šta mi hteo pitanje sad? Da, samo jako hrano za se. Ovako, stepina ću ovdje snimati dok se ja smislim šta sam hteo da uradim. Samo hrabro. I da, ljudi, sjetio sam se šta ću da uradim, da se borim protiv naših klanovca. Klanovca. Evo, draft. Znam klanovci. Klanovci. Ovo, bacit ćemo, ovo ćemo uzeti jer je bolje, jednostavno. Jer je bolje. Šta ćemo sa Karmi. Šta da uzmem? Karmi. Uzmi... On je inače 11 arena, tako giganta. Tako da će mi govoriti šta da radi. Znači, ljudi, ovo je ženska, ako ne znate. Nemoj to da radiš. Nije, to je Lajmun George. A nije. Jeste. Ona vam inače malo udar u mozak. Ko ja? Oj, sve da ti možeš da dam. Može. Ispala ti maravica. Dobro. Ovako ćemo bacimo princezu. Jebe, svet jebe. Jo, šta se ovo sad desi? Šta da radiš? Bravo. Lik bacio raketu na princezu. Da pokaži ljudima taj spinner. Pogledajte kako veličanstven spinner. Inače, vrlo nekvalitetan. Karabit, Đorđe. Da, karabit, pokaži karabit, ljudi. Evo, vidite, skroz kvalitetan, sad ću vam pokažem. Sad sam ga ja odrakao beba zvučka. Znači, tu ćemo bacimo ovog u stranka. Ove kulje. Jebem ti sve ti jebem. Jebem, šta ti je to? Da vidim. A vidi ovdje mi. Šta je to? Neka Jugi. Jugi, Inače, pišite koji ima real duh uha. Pišite bravo za vas. Znači. Ovo je odjeva karta, ali sam smenja s njim. Koja je beše? Ovo nije moja. To je moja? Da. Ovo je moja, ljudi, kartica vrlo koštuće, to. Nije, to je odjeva. Ne, ovo je moja. Ne, nemam pojma, sad da vidim. To je moja. Daj mi da vidim nešto samo. Jeste stvarno, ne vas. Da, na licu zlatno, gledaj. Ili ovo. Možda da ne vidiš koliko ja imam zlatnih kartica ovdje. Nisu pola ovdje to bi zlatno. Ja, meni su skoro sve srebrni, a neki su znali. Čekaj, ali to ima gole. Ja sam se ovo smenio, ovo je račun. Jeste, ovo je račun. Sada ću da mi taj gledam, to je račun. Ovo da. I šta da Još jednom da nisu zlatni. Ovo nisu srebrni, ne. Prije ovdje. Bo ne znam ili zadnje, da. Ovdje je žaba. Žaba Marina, aha. Svi se sumajte kod žabe Marine na kanalu, jebe. Kao Marina, ne znam nikada. Pa ne znam ni ja. Neću kako se jednostavno. Mislim, nekada ću... Jo, skila sam facecam! Ljudi, izvinite, facecam sam prekinuo slučajno, ne znam kako, ali eto, pola klipa je bio sa facecamom i to će sada bude kraj videa, znam da skoro ništa nismo radili, tako da nadam se da vam se svidio klip. Posjetite Đokrafsov kanal, bit će link u opisu videa. Vidimo se u sljedećoj epizodi, pozdrav, like, share, subscribe, čao. Pozdrav, like, share. Reci pozdrav. Pozdrav! Đorđe.